prva generacija mehatroničara po dualnom obrazovanju, kroz saradnju sa kompanijom Tigar Tires od septembra je u klupama, više od online, nažalost, zbog ove situacije. Čuli smo da ovaj smer objedinjuje znanje iz nekoliko oblasti za koje se inače učenici obrazuju u vašoj školi. Kako se taj smer, odnosno to dualno obrazovanje, realizuje u samoj kompaniji Tigar Tires? Tigar Tires je 15 učenika naših najmlađih mehatroničara preuzeo i oni će realizovati nastavu po dualnom modelu obrazovanja. To praktično znači da će ti naši učenici celokupnu teorijsku nastavu za opšte obrazovne i stručne predmete imati u školi i deo praktične nastave u školi, dok će drugi deo praktične nastave da se realizuje u kompaniji Tigar. Druga polovina od 15 učenika istog odeljenja će celokupnu nastavu realizovati u tehničkoj školi koja je izuzetno opremljena, tako da će nastava se realizovati u školi bez ikakvih problema. 15 najboljih, odnosno ta polovina boljih učenika će zapravo biti u Tajersu ili kako je to selektovano? Ta polovina treba da se odredi kroz intervjue, znači treba da učenici, odnosno roditelji, staratelji iskažu interesovanje da žele da njihovi učenici deo praktične nastave realizuju u Tigru. Tigar treba da izvrši selekciju, naravno Tigar će želeti najbolje učenike za sebe. Ostalih 15 učenika realizovat će nastavu u tehničkoj školi. To je ono što tek sledi, dakle, ta selekcija učenika. Sledi potpisivanje ugovora između roditelja i Tigra, između škole i Tigra, sve je to pravno regulisano, Tigar će obezbediti ishranu i obezbedit će plaćanje za te učenike, u pitanju je cena 80% minimalne cene rada za vreme koje učenici provedu u kompaniji, imaće hranu, prevoz, imaće instruktora koji će da bude zadužen za njihovo obrazovanje i koordinator iz naše škole koji će takođe da prati njihov rad u Tigru. Znači sve će to da bude organizovano na jedan vrlo detaljan način. Kada govorimo o samoj saradnji vaše škole sa kompanijom Tigar Tires, ona postoji već duži niz godina, imali ste neke donacije od ove kompanije, ali ovo prvi put da sarađujete kroz jedan obrazovni program. Tako je, Tigar, kompanija je Tigar, društveno odgovorna kompanija i ja to vidim kao društvenu odgovornost. Ovu našu saradnju i dalju saradnju koju planiramo. Saradnja se odnosi i na obrazovanje odraslih gde mi planiramo da obučavamo radnike Tigra da budu polivalentni, da recimo radnici koji se bave mašinstvom prođu obuku iz PLC programiranja, iz elektrotehnike, iz mašinstva i budu korisni, da budu polivalentni, da budu korisni Tigru. Ovo je drugi način saradnje gde mi želimo da se približimo Tigru, a vodeći računa o interesima učenika i samim tim o interesima škole, jer škola zastupa interese učenika. Glavna prednost, benefit učenika je što će oni steći znanje i veštine koje su potrebne industriji, samim tim naplative iz ugla učenika, pa će oni odlučiti da li će to svoje znanje naplatiti, njih će posao čekati odmah u Tigru, gde ponovo će moći posle srednje škole da napreduju i da se penju kroz tu strukturu u Tigru, ili će nastaviti da studiraju neki od tehničkih fakulteta, pa da se posle fakulteta ponovo zaposle u Tigru ili na kraju krajeva u nekoj drugoj kompaniji. Moja preporuka je da to bude ipak Tigar, da ne odlaze u inostranstvo, ali to će biti ipak njihova odluka. Ali je za tih 15-oro posao obezbeđen? Tako je, Tigar je vrlo zainteresovan da učenici krenu da rade u njihovoj firmi. Tigar na taj način može da rešava problem odliv svojih kadrova, onda da pravi strategiju razvoja svoje firme, jer nije dovoljno samo investirati u skupe mašine, investira se i u kadar. I oni su investicija. S druge strane, Tigar će imati uvid u sve najbolje učenike, mehatroničare, a to su đaci koji mehatroniku nije lako upisati, to su najpametnija deca iz Pirota i među njima oni mogu da odaberu najbolje i da ih vremenom
uvedu te najkomplikovanije procese koje se dešavaju u Tigru. Samim tim i učenici bi prihvatili te vrednosti koje se neguju u Tigru i to je jedna jako lepa i korisna pa isplativa priča za učenike. Hvala vam.